zaboravljaju, nego nisu ni obradili ono što su doživeli. To je ostalo, neobrađeni strah ostaje kao ogromna opasnost za organizam. Ako hoćete, čak i telesna, tu vam je uzrok kancera. Neobrađen strah. On je dalje u vama, on prouzrokuje dalje stres. Znači, nas praktično truju preko medija. A to stalno. To je to stalno. Sad vi pitate, ja objašnjam neurološki šta je, vi ste pitali šta je uzrok, pa nego šta, pa preko medija ide non stop. Pa evo vidite ovo, evo ovaj slučaj nerešiv. I to dalje izaziva... To je, znate zašto izaziva? Zato što ništa nije završeno. Nemate, kako da vam kažem, zašto svaki čovjek traži kada mu neko dragi pogine, zašto traži da nađe kadaver? Zašto traži da sahrani ljudsko biće? Ne samo zato što smo hrišćani, nego zato što se time završava jedna etapa odbolovavanja, užasne tuge, bola, nestanka i tako dalje, pa onda idete na grob, znate gde je grob i tako dalje. Ali kada vi nemate taj kraj, a ovde u tim stalnim šokovima koji se rade našem narodu i populaciji koja s nama živi, nijedan šok nema kraj. Ništa nije završeno. Nijedno ubistvo nije razrešeno, ni ovo malo dete nije, mislim, mi znamo otprilike šta se desilo sa tom malom Ilić Dankom, ali ni to nije završeno. I on insistira se na tome da se nijedan traumatizam ne završi. Da ono kažete dosta, kraj, je sad opelo i završeno. Ne. Da, mi još ne možemo Pantera i Zapatina da nađemo. Sve je otvoreno i kao živa rana. I dok vi još razmišljate šta je bilo sa onim, ide drugi, ide treći, ide četvrti. I oni vas stalno zapljuskuju dramama, traumama, crnom hronikom i tako dalje, što inače ne bi smelo da se radi. Medija ne bi smela to da rade. To rade kriminolozi, policajci i tako dalje. Šta ima medija da se... Ali to je držanje populacije u permanentnom strahu, a sad sam vam neurološki opisala kako to izgleda u ravni hormona u organizmu. I onda imate naravno ta fizička oštećenja i tu je, sa tim je povezano i ovaj najgori metod koji su nacisti dobro sprovodili nad nama, ali sada vlast to sprovodi nad nama, a to je metod ponižavanja ili humiljacije. Tu imate... jedan program koji se nonstop radi, mi uvek kažemo stranci to radimo. Rade ovi na Andrićovencu. Oni rade to. Prvo, crkva je strašno ponižena i kad gledate kako se savijaju, to vam je kao da vam je neko polomio kičmu, jer to nam je bila neka vertikala. Vojska je ponižena, vi nemate pet, ajde nećemo pet, to je veliki broj, nemate tri generala koji sednu i kažu, ljudi, ovaj čovjek je prekršio ustav. Šta, hajde da ga uhapsimo. Pa to može, ono je naoružano lice, znate, tu ne treba ništa, to se samo uđe. Tri, ne moraju da budu ni generali, ali ipak neku funkciju treba da imaju. Uđu u kabinet Nadića Venac i kažu, druže, okreni leđa da ti stavimo lisice, ti si uhapšen jer... Ili košulju. Da bome, to posle ide, posle to na psihijatriji, ali ovo, znači, ovo odrade vojno. Bez čak spoštovanja, mogu da kažu i gospodine, mogu da kažu i što god hoće da kažu. To ne mogu da kažu predsjedniče, zato što nije. Pa to sad... Po međunarodnom pravu. Na kraju krajeva mogu i to da kažu, bivši predsjedniče. Prekršili ste ustav, po toj, toj, toj. Troje njih da to urade, ja sam rekla sveto trojstvo, može jedan, može dvojica su potrebna, da mu stave to, da ga odvedu, da ga uhapse i da sutra kažu svim njegovim pajtosima, mi smo naoružena sila, ne pokušavajte ništa, jer mi smo sila. Trenutno smo sklonili jednog čoveka, idu suđenja, bit će i razni drugi sklonjeni, ali ne želimo nasilje i imajte u vidu da smo mi naoružena sila, znači nemojte tražiti nasilje, sve će biti mirnim putem, mi smo ovde tu da zaštitimo ustav i narod, obavili smo našu obavezu. Vi nemate to, zašto mi to nemamo? Mislite da nema hrabrih vojnika u sebi? Ima, ali oni su u nižoj ravni. A zašto nema ovih? Evo, zato što je taj utilitarni moment kod njih pobedio, znači gledaju svoju zadnjicu i to koliko će para da dobiju, i zato što je rađen taj program humiljacije. Oni su sami užasno ponižavani, oni nemaju više njime ubijen svaki ego. To je jako stručno, nije vlast to uradila stručno, nego neki centri moći koji su to obavili, da se potpuno... ubije svaka ego snaga, evo, recimo, vojske, crkve i na kraju krava imamo čak i najnižem nivou. Naša žena je potcenjena. Ja uopšte nisam feministkinja, ali u Srbiji
kad smo već kod programa humiljacije, u Srbiji je na snazi, kako da kažem, jedna kultura pornografije. Permanentna kultura pornografije. Ja namno kažem kultura, odnosno subkultura. Naravno, to nije ni kultura, niti ovaj, kultura inicijalno je obrada zemlje, jel? Tako da možemo da se služimo o tom reči. Vi od naših devojaka, žena, novinarki, medijski eksponiranih i tako dalje, prave se prostitutke, odnosno ona reč koja počinje sa K. To je, a to se, na tome se radi. Jer pazite, imate histeroidnu žensku osobu kojoj je cilj da se, da ne znam, obnaži grudi na televiziji. To, mislim, egzibicionizam, histeroidnost, to postoji. Međutim, to možda bude jedna stvar, pa onda kažu gospođice, malo se pristojnije ponašajte, ne znam, nije red, to možete u vašoj kući, nemojte. Ali to se, ali to se propagira. Ja se sećam jedne novinarke, nije više živa. Pa da, ali šta mi da radimo kad tu i sam ministri, predsednici vlade, čak i sam predsednik odlazi kod nje. Evo da vam kažem koliko je to promenjeno, pošto ste počeli sa pitanjem kako se promenila ta percepcija svega. Jel? Ja se sećam jedne novinarke, ona više nije živa, bila je relativno dobar novinar, ali onako malo ono doba ratova 90-ih, znate, lepoškasta i tako. I sad ona je meni to lično pričala, da je došla kod jednog vojnog lica, bio je na sreću baš general, i da radi intervju. A pošto ona bila onako zgodna, lepa, imala dugačke noge, recimo na Megatrendu bi imala veći koeficijent plate, pošto tamo bilo prema dužini nogu, ova se malo našalimo, stavljamo u zagradu. Ona je došla da radi u nekoj onako, ona je upakovala se lepo, nije ona baš bila prosta, ali imala tu mini suknju i tako je. Ona je to meni sama pričala, znači da je imala dobar uvid. Ona je došla kod tog generala, nije sad važno kako se on zvao, a on je rekao, gospođice, ste vi došli sa mnom da radite intervju? Da, kaže, idite kući, obucite se prikladno, vratite se i uradit ćete intervju. Ona se podigla, otišla, preobukla se, skinula taj minić, došla pristojno i uradi intervju. Vidite, ta percepcija je tad postala, to je 93. recimo bila. Danas više nemate tu percepciju. Danas i to vojno neko lice bi rekao, ja vidiš što je zgodno, ajde raširi noge. Mislim, da ne budem vulgaran, ali strašno je, ta subkultura pornografije se gura. Znate, nisu te devojke koje one krive, one, kako da kažem, neko devojče, ne znam, nema pojma još, nije ni strukturirana ličnost. Ima tu i egzibicionizma, ima i histeroidnosti, ima i lepih žena koje, žensko telo je po definiciji lepo, ali zavisi gde i kada, jel? Niko im ne kaže šta je neki kodeks ponašanja.